I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj današnji novi video, to jest novi vlog. Rekao sam, sklonim ovo radi reklame, rekao sam da ću vas informisati o svim nekim mojim dešavanjima i mnogo vas je tražilo neki vlog sa Bajsom, tako da evo, konačno danas smo dobili nešto za Bajs. Nosač za telefon, to je neki ultramoderni, gigamoderni, kako god već, i dobili smo jedan mini bicycle computer, odnosno speedometar sa nekih više funkcija, oznake je BN518. Dobra stvar ovog speedometra je što je waterproofing i vodootporan, imamo više nekih funkcija na njemu, pa ću ja na kraju ovako da vam stavim, možete na kratko i da pauzirate, ali pozadi je propratno upustvo. Ovdje imamo dosta nekih, hajde da kažemo, objašnjenja, ali ono što je najbitnije, imamo znači trenutni current speed ili trenutnu brzinu, odometar, trip distance, odnosno koliko ste prešli s biciklom, maksimalna brzina, elapsed time, znači ono vrijeme po krugu, komparator, average speed, da setujete brzinu u miljama, kilometrima. Šta još imate sad da setujete vrijeme, 12.24, auto on off, scan, maintenance itd. Nije bitno, otpakovat ćemo ovo pakovanje, da vidimo šta mi tu interesantno dobijamo, znači dobijamo satić ima ovo interesantno gore što će odlepiti ovu foliju, tako te folije me nerviraju, ovo nam do sad više ne treba, i imamo ovo, dobili smo čak i vezice što je jako mega cool u cijeloj ovoj priči. Ovo se stavlja na žicu od točka, niti na bandaša, da to tako nazovemo. Ovo se lepi znači, na vilu sa strane da bi oni mogli da magnet može da odradi i da reaguje na brzinu. Ovaj deo se lepi na guvernalu. Ovo posle toga ide znači, ovdje da dobije kontakt, baterija ide ovdje unutra i u principu to je to. Proučit ćemo upustvo, pa nakon intro kanala krećemo sa povezivanjem. I ljudi, na samoj bicikli, kao što vidite, već smo montirali onaj deo za telefon. On će stati otprilike ovdje, kao što vidite, i naravno može se savija, možemo da dotegnemo ovo u vidu sata. Ovo se rasteže naravno za telefon, tako da ću manje više to mogu i da vremenom sklonim kad mi ne treba, a s ove strane ovdje ćemo svakako montirati brzinomer, tako da ništa. Prvo što trebamo da uradimo je da ubacimo bateriju koju inče dobijemo u pakovanju. Baterija je ono 3 V pljosnata i to je u principu vrlo jednostavno uraditi. Poslijemo istestirati speedometar jer je on glavni deo ove priče, tako da lepo za pohvalu svakako što ide kesica. Znači to je to u principu. Vraćamo ovaj deo gore. Upalio se svakako satić, tako da sljedeće što ćemo da uradimo jeste da ovo namontiramo na bajs. Morate znači pratiti uputstvo, ja ovo prvi put inače montiram, znam da sam drugaru ovako nešto slično za poklon dao za rođendan, Vladi, pozdrav Vlado za tebe ovim putem, i njemu je montirao drugar koji inače non stop vozi bajseve. Tako da ću ja još jedan put da proučim uputstvo. Sekundica jedna, ok, ovo se odvrće i ovo ide na žicu, tako da pošto ćemo s ove strane držati speedometar, ajde da tako nazovemo. Ok, znači ja ću, to je, znači može da se šteluje, nije nikakav problem. Taj deo smo montirali. Sada, znači morate pratiti, kao što sam rekao, uputstvo je jako važno da se prati, setovanje ćemo na kraju uraditi, on možemo i da ga skinemo, nije problem, vidite, već je podesio kilometar na čas, što je jako dobro. Samo sekund jedan, da ja vidim, malo je šturo ovo objašnjenje, ali šta ćemo, tako je, kako je. Ovaj deo sigurno ide dole. Samo moment jedan.
Okej, okay, jasno mi. Ništa, ovo odlepljujemo. I bar se nadam da, da ide ovako. Ja ću ga, neću ga za sad pritiskati. Sada u svaki slučaj možemo to i da pomerimo. Ok, uđemo ovde, samo da vidim kako ide ovaj nosač ovde. Ok. Znači, pratite bukvalno pustvo i ne berite brigu, tako da to je to kompletna priča. Ok, znači to smo zalepili. Sam sad posle ide ovde. Imam svoj kanal u koji mora da upadne. Takođe, skidamo i ovu foliju ovde. Koja je mega ružna. Samo da uhvatim noktićem u foliju. Evo ga, satić je tu. Znači, to je spremno. Sad samo da naštelujemo visinu da bi sam... Ajde da kažemo, magnet dole očitavao brzinu. Ovim vezicama ćemo pričvrstiti, naravno sve to i savjetuju, pa se vidimo za koju sekundu. I ljudi, došlo je do male promjene plana. Naime, obzirom da ovde postoji disk na bicikli i da je velika distanca magneta i svega ovog, odlučio sam da sam sad prebacim na drugu stranu, a nosač telefona ćemo na ovu. To se vrlo jednostavno znači radi. Samo sekundice, svakako ga vezujemo vezicama, tako da nije nikakav problem. Vidjet ćete na kraju i zašto vam to pričam. Znači, moram da odmrsim samo odavde, kasnije ću ponovo da umrsim kabel da se ne bi vukao nigde. Ok, stavit ćemo ga ovde. Kasnije ćemo vezicama, naravno. E sada, pre nego što ga zakačite, ključno je podešavanje da izašite. Naime, prilikom ubacivanja baterije, ovo vam izlista neke četiri cifre. Te četiri cifre, kako ih dobijate? Obim točka, odnosno visina vaše gume, konkretno ove 650 mm, množite sa 3,14 pi i tu cifru koju dobijate unosite na početnom stanju i onda montirate brzinomer. Sada je ovde ključno ovo, samo sekunda ja ovo izvučem. Sad ćemo ga uplasti u ovu sajlu, da se to ne uvuče. Ali opet i estetski lepo izgleda. Ključno je da ovo, ajde da kažemo ovde, bude blizu ovog magneta. Pošto ovde radi amortizer, da se i to ne bi dotačinjalo, ajde da to tako nazovemo. Ja ću to ovde nešto da improvizujem. Otprilike to mora doći tako, da bi brzino me radio. E sada, pošto sam ja više to put, desilo mi se da sam odlepio. Mislim, odlepio sam, odlepio sam ovaj đavo, da kažemo, samo sekund. Ova nalepnica koja stoji ovde. Upletem pa ćemo da ga naštelujemo još jedan put. Ključno je znači da bude tu. Dakle, to je to u principu. Još jedan idemo dole. Da bi ga držao kako treba. To. I senzor, kao što vidite, ovo je magnetni. To je to. Kabel ne smeta nigde, ne smeta, tu je pravo sve. Možda mogu i ovdje još jedno da stavim, eto, čisto da se kabel ne pokida negde uz put. Za svaki slučaj. Eko, u principu je to to. Ovo sklanjamo, ovo ćemo ovdje da sakrijemo, se ne vidi. Sečice, ovo skidemo i to je u principu to. Znači, ovaj senzor mora biti blizu. Znači, da bi očitavao brzinu. E sad. Može kamermane da samo čisto podignem ja biciklu, da ljudi vide. Samo da vidim da li sam lepo ga ja stavio, da li se gađaju. Samo sekund, opet nisam lepo nešto namestio. Samo sekunda, samo sekunda.
vidim šta je sa senzorom. Znači mora biti namješten direktno u ovo. Pa ću ja da kasnije da dotegnem. Evo ga, vidite. Znači, brzinomer radi. E sada, ono što nam preostaje, jeste da ja dotegnem ovo sve. Ovako, da se to ne bi pomeralo. Dotežemo gore sat. Znači, vrlo mala podešavanja, ako ne odradite kako treba, on neće da čita. I onda je tu brzina. Znači, on, bez obzira što imate ovu nalepnicu ispod, oni ovde savjetuju da se i ovde, to. Jel u slučaju, ne znam, po nekom terenu kad vozite bajs, može se desiti da ispadne i tako dalje i tako dalje. S ovim ste osigurani i to je to. Znači isto ga stežete nešto normalno. Eto ga. Ništa, skidam ove vezice. I u principu je to to. Kao što sam rekao, znači mora biti blizu. Ovde podešavanje dodatno imate da odradite, stavit ću vam u okviru videa, u opisu videa kako da naštelujete sat. Znači sat mora se našteluje na osnovu objema gume, ako to ne uneste te parametre, on neće naravno ni da meri kako treba. S ove znači strane, kao što smo rekli, stavljamo nosač za telefon, on vam isto bitan, dobro steže, ovde znači svakako stavimo ovaj telefon bez obzira na sve, evo pokažemo ljudima, samo sekund. Vidite, i naravno, pošto je ovo rastegljivo dosta, da, ova kontrola je moja malo deblja, pa u principu, i to je u principu to, kao što vidite. Znači, nema gde da padne telefon, bez obzira što je ovako drma, zašto je ovo guma, ali je ovo dosta stegnuto, pritom možete još da stežete, evo vidite, na četvrtu rupu smo ga stavili, znači nema šanse da ispadne telefon. I sad to opet deluje malo drugačije. Ovde takođe ono što možemo da merimo jeste distanca. Možemo da merimo maksimalnu brzinu. Možemo da merimo average speed ili ti prosječnu brzinu koju je imao štoperica. I u principu je to to. Tako da ja ću sad uzeti kameru i okrenuti jedan svakako krug da vi vidite kako to deluje kad se vozi i kako on meri. Evo ga vidite, krenuo je da meri, nadam se da vidite, 7,6, znači bukvalno brzine se mere u ne znam, u 0,1 se meri brzine, tako da treba mu malo vremena, znači nije neki kao na kolima, znači kad stanete njemu treba sekundu da odreagujete, evo kako izgleda i telefon i sve, naravno ja svakako imam tanju futrolu za korišćenje kada se vozim bajsem, tako da, ajmo da stanemo, da ima da će brzinomer da stane. Da, trebamo određenu sekundu da stane i u principu je to to. Jako sam zadovoljen ovom pričom. Cena nosača je bila oko 2-2,5 eura. Sam ovaj brzinomer je bilo oko 3-4 eura preko AliExpressa. Čekao sam ih otprilike mesečak dana, kako se inače kaže. Lampu sam inače kupio ovde, evo imamo i nju. Imamo i zadnju lampu, to smo već snimali na drugom nekom videu, ali i ona se šteluje, tako da imamo kompletnu, hajde da kažemo, tu neku opremu za osnovno korišćenje. Ono što mi je bitno jeste što mogu da merim koliko imam do sledećeg servisa za bajs, tako da sam jako zadovoljan. I ono što je bitno, sve ovo ovde je vodootporno, naravno telefon je svakako vodootporan Note 9, ali moj savjet je da svakako vaše telefone ne testirate na taj način. I u principu, ljudi, to bi bilo to. Neću puno da dužim, eto, nadam se ste zadovoljni ovom nekom priču, tražili ste. Uskoro dosta još vlogova sa ovim nekim stvarima, tako da, to je to. Ne zaboravite da udarite subscribe, idemo na 2000 suba, lajkujte video i ćao!